Zdravo svima, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Biznis Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću o tome kako možete udvostručiti vašu poresku korist. Jedan od načina da povećate svoje poreske povlastice, čak i ako ste mali poreski obveznik i nemate promet veći od 8 miliona dinara, jeste dobrovoljna evidencija u sistem PDV-a. Sve što vam je potrebno su 3 koraka. Prvo, da obezbedite karticu prihoda u poslednjih 12 meseci, da odradite popis dobara i da podnesete zahtev u elektronskoj formi putem portala e-porez. Ukoliko imate pitanja ili želite da saznate više o ovoj temi ili jednostavno želite da vidite da li je ovo dobro rešenje za vas, možete nas kontaktirati i zakazati vaše besplatne konsultacije. Vidimo se! Pozdrav!